Novak Djokovic je proglašen za najboljeg sportistu sveta, 4 puta. Zvanični je broj 1 na ATP listi I nalazi se u samom vrhu već punih 10 godina. Pored toga je filantrop I lik poznat po vedrom duhu I karakteru koji ga prati svuda. On je, svakako, najpoznatiji Srbi na planeti. I mi smo razgovarali s njim. Pre svega, dobrodošao. Hvala ti. Na pozivu, hvala Vajsu, izuzetno mi je veliko zadovoljstvo što sam ovde sa vama, pratim naravno tvoju emisiju već duže vreme I jako mi je interesantno tvoje putovanje I zapravo tvoja neka svestranost I raznovrsnost u sadržaju emisija I tvoj avanturistički duh kojem težiš I ja sam nekako imam tu neku sličnost, ajde tu neku crtu. Karakternu, pa se nekako povezao odmah. I izuzetno mi je drago, kažem, što sam ovde. Jedan simpatičan trenutak se desio od tvojim osvajanjem poslednjeg Grand Slema, a to je da si zapravo prevazišao svog idola iz detinjstva Pita Samprasa. Da. Za one koji ne znaju, Pit Sampras je zapravo osvojio 14 Grand Slema, a ti si osvojio 15. Kako je osjećanje kada postigneš više od idola s kojim si odrastao? U neku ruku stvarno onako nestvarno, a mislim, on jeste čovek na koga sam se ja ugledao kada sam počinjao da igram tenis I ostvario svoje neke prve korake. Zapravo to sam mali milion puta spomenuo već, ali ponovit ću da je zapravo moja prva dodirna tačka s tenisom zapravo bila njegov finalni meč, ja mislim 1991. ili 1992. godine u Wimbledonu, to je njegov prvi Wimbledonski trofej, ja sam to gledao I tu sam se zaljubio u tenis. I, da kažemo, kocka sudbine je tako podesila da u to isto vreme, te iste godine kad sam ja gledao taj duel njegov, taj finale Wimbledona, su se pravila 3 teniska terena ispred bukvalno 30 metara ispred terase restorana na Kopaoniku gde sam odrastao I koji su vodili moji roditelji. Da, ali iz druge strane, vrlo je isto simptomatično to da godina kada si ti profesionalno stupio u svet tenisa, te iste godine, ja mislim, Pit Sampras otišao u penziju, je li tako? Pit Sampras je, tako je, I nisam imao priliku, ja sam sa Agassijem, s kojim sam inače skoro sarađivao isto, mi je bio trener neko vreme, s kojim imam izuzetno blizak I prisan odnos I prijatelj mi je I neko na koga uvek mogu da se oslonim I on mi je jasno stavio do znanja da uvek mogu da računam na njega kao na mentora. I recimo s njim imam prisniji odnos nego sa Samprasom, na primjer. Sa Samprasom isto imam dobar odnos, ali nekako sam se više povezao sa Agassijem. I sa Agassijem sam imao priliku da igram. Igrao sam egzibicijni meč do duše I trenirali smo nekoliko puta. Ali Samprasa nisam ukačio, ali sećam se prvog susreta koji smo imali, bio je to Indian Wells, mislim 2010. godina zapravo. Ja sam, mislim, bio jedini igrač u tom nekom svetskom vrhu koji nije imao priliku njega da upozna I da ga vidi lično. Nekako uvek smo se mimo ilazili. I kada sam ga sreo, ja sam toliko uzbuđen bio, ja se sećam kad je on prilazio, ja sam bio na terenu, I ja sam od uvek nekako sanjao da upoznam svoja 3 sportska idola. To su bili, ne znam, Jordan, Sampras I Tomba. Jer dolazim iz porodice skijanja, ja kao isto strastveni skijaš sam obožavao Tombu. I nisam do tog trenutka nijednog upoznao. I onda Sampras naravno je bio prvi, logično. I sećam se da sam mu prišao I on kao šta da mu kažem, šta da mu kažem, šta sada, da li da ga pitam da igramo. I naravno, pitao sam ga, pošto sam ga video sa reketom, kao da li možeš, naravno on je prihvatio, mi smo igrali I tako, to je bilo nekako onako nadahnuće veliko za mene. Jordan? Sa Jordanom imam jednu ovako zanimljivu anegdotu. Nisam ga upoznao do sada, Tombu jesam, on je bio u Srbiji. I nekoliko puta smo se videli, razvili smo prijateljski odnos. Nisam nikad skijao s njima, to mi je želja. A Jordan je bio u Monte Carlo, gde živim već 10 godina. I sećam se, imao sam pauzu između 2 treninga. Moja žena je otišla da se šeta gradom sa svojom sestrom. I meni je zvonio telefon, to je bilo pre nego što smo postali roditelji, kad smo još imali mogućnost da se malo odmorimo između treninga. Onda sam stavio telefon, da nema zvona, I silent mode, jel, sa strane, I kao malo zatvorim oči, malo dremam, malo odmaram. Vidim nešto svetli, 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 I ono vibrira, šta je, ko me zove, ona me zove, 5 propuštenih poziva, ja se javljam.
Ja se sećam tog trenutka kao da je juče bilo. On mi kaže, Jordan je ispred mene na 5 metara. Ja kažem, molim, kaže, Michael Jordan, tvoj idol, koga hoćeš tako žarko i jako da upoznaš, je ispred mene. Dolazi ovde. Ja kažem, ja ne znam šta mi je bilo, ali sam rekao, ja ne mogu zato što imam trening popodne, ja moram da se odmorim. Ja sam spustio sam slušalicu i onda sam razmišljao i naravno ja sam posle 10 minuta preznojavanja od ono kao šta sam to uradio, ja sam se pokupio i otišao do nje, njega više nije, on je otišao. I to je taj trenutak, ali nema veze, mislim, u svakom slučaju imat ćemo priliku negde da se upoznamo, ja čujem da je on strastveni golfer, pa on voli da golf da igra. Prema mom mišljenju ličnom, da jedan od najboljih romana Jugoslavije u 20. veku je roman Vladana desnice Proleća Ivana Galeba. Slučajno se zove Ivan Galeb lika, ali sasvim slučajno. U pitanju je muzičar, koji je vremešni muzičar, koji u svojim 50. godinama svira violinu. I njegov život ceo je violina. I povredi ruku. I onda mora da ode na operaciju ruke, zbog čega ne može da svira violinu. I dok leži u bolničkoj postelji, razmišlja, suočavajući se sa potencijalnom činjenicom da možda više nikada neće moći da svira violinu. Tvoja priča je negde slična, kao pozicija je slična. Ti si takođe imao povređen lakat, je li tako beše? Da. I borio si se sa time da li da ga operišeš ili da ga ne operišeš. Zanima me strašno kako je izgledao taj period u tebi. Šta se u tebi odvijalo kada si se rešavao da li uopšte ideš na operaciju ili ne i posle taj put nazad ka pobedi u Grand Slamu? Pa povreda je definitivno bila jedna velika prekretnica u mom životu. Ne samo u teniskom smislu, već i u ljudskom karakternom pogledu. Ja sam nekako bio primoran da u tim trenucima uđem duboko u sebe i da možda otkrijem neke delove sebe koje sam potiskivao godinama, koji su izašli na površinu u trenucima kada mi nije išlo. Da, kakvi su to? Kakvi su to? Pa to su te neke emocije koje su potisnute, možda neki, možda i strahovi, možda neke brige i tako te stvari koje su se konkretno odnosile, na primjer, na eto, mislim, bavljanje sportom, neka osnovna stvar. Jer pošto mi sportisti, ako nemamo zdravlje i ako naše telo ne funkcioniše kao glavni alat na ovoj optimalnoj, da kažemo, funkciji, ne možemo da se bavimo našom profesijom. Ali u trenutku kada se dešava sve to, znači ti imaš jedan period, koliko je oporavak trajao? 5-6 nedelja otprilike, tako? Ne. Oporavak je, vidi, znači, baš dolazim do toga. Ja sam recimo 6 meseci odsustvovao bez igranja zvaničnog meča. Ali povreda je počela mnogo ranije. Znači, ja sam vukao povredu 2,5 godine ukupno i nisam je adresirao, nisam joj se posvetio na pravi način u pravo vreme i onda sam se nekako opustio u sve to gledajući i vrebajući za nekim kratkim, da kažemo, kratkoročnim brzim rešenjima poput antiinflamatornih pilula koje inače ne volim, ali sam uzimao zato što prosto nisam u suprotno mogao da igram. I to je tako nekako funkcionisalo, neki status quo, neki limbo sam imao. I međutim, to, naravno, antiinflamatorni lekovi, svaki sportista koji to uzima, nažalost, mnogo ih uzima danas u svim različitim sportovima, znaju da, iako ti to ukloni bol, to ne znači da ti poboljšava stanje unutra, zapravo pogoršava ga, zato što ti ne osjećaš bol, a bol je signal tvog tela da se nešto događa. I ja sam taj metod koristio preko godinu i po dana sa tim lekovima i mnogo mečeva i onda se sve to pogoršalo da sam na kraju posljednjih nekoliko meseci morao svaki dan da uzimam lekove. Na Wimbledonu 2017. godine nisam stvarno više mogao, znači stisnem reket i nervi, sve je bilo oštećeno da sam do te mere bol imao da više nisam mogao ruku da podignem. I onda sam došao do tog trenutka gde sam morao da prekinem meč i bilo je četvrtfinale Wimbledona. I ja sam osjećao jedno ogromno olakšanje. Aha. Jer ono, kao da je neko drugi morao za mene to da uradi, da preseče. Znači ti si zato je morao da doteraš do samo kraja? Ja čvrsto verujem da je to ta viša sila, jel? Prosto meni rekla na taj način, ok, sada više ne možeš i moraš da uzmeš, kako se zove, pauzu. Ja sam uzeo
veću pauzu nego što su mi neki doktori, da kažemo, prepisivali. Jer su oni rekli, ajde, kažemo, 3-4 meseca i ti si već okej. Okay. Ja sam rekao, ne, ja hoću 6 meseci jer meni treba i mentalna pauza se emotivno, potpuno, da kažemo, napuniti baterije. Kako si to prepoznao? Pa prosto zato što je toliko je bilo zasićenja. Da, mislim, ja sam i nastavio posle Roland Garrosa, kada sam osvojio i zaokružio taj, da kažemo, ciklus osvajanja 4 Grand Slema, osetio u neku ruku, da kažemo, veliki ponos i ispunjenost to što sam ostvario, taj neki toliko željeni cilj, godinama željeni cilj. S druge strane sam osetio takođe jednu prazninu koju nisam do tada uopšte znao da postoji. Da. I mnogi su mi govorili, da, ti ćeš da, eto, naš, verovatno... Kako je to praznina? Pa to je ona praznina kao gde je svrha, šta, kako, šta je sledeće. Znaš, i onda sam, tu je zapravo jedna bila velika tranzicija u mom životu, transformacija, potpuno sam... Čekaj, osjetio trenutku, drugi deo sebe. O kom trenutku govorimo tačno? Sad govorimo o Roland Garrosu jer je tu zapravo najveća transformacija krenula. Znači, posle tog Roland Garrosa koji sam toliko želeo da osvojim, eto, godinama i finala gubio i tako dalje, i ta anticipacija, ta očekivanja, ta priprema za to na terenu, van njega, svi ljudi, i onda na kraju osvojim stvarno na krilima izuzetne podrške publike Francuske. I taj osjećaj na kraju je bio samo okej, okay, okej, okay, ostvario sam, ali znaš, sada, ono, šta sad? Ta praznina, voleo bih, ono, da adresiramo nju. Mm. I desila se pored te praznine još jedna stvar, vrlo simptomatična koju si pomenuo, takođe porodica. Da. I te dve stvari su negde išle paralelno. I siguran sam da su se u tebi rodile nekakve sile koje su vukle na različite strane. Da. Koje su ti govorile s jedne strane da li tenis ili porodica. Da li to pitanje postojalo? Završi pitanje. Ili konstataciju, pošto osjećam kao da sam sada na sesiji sa psihologom. Prijami, ako lepo si me ovaj... A s druge strane, treba da se adresira ta praznina, jer kao, ukoliko je sportski cilj nešto da. Čemu stremiš, šta se dešava u trenutku kada ga ostvariš? Da. Kuda dalje? Pa, kada sam postao otac, to mi je dalo još jedan ogroman polet i zalet. Ja sam... tada zapravo imao najboljih 15 meseci u mojoj karijeri. Moja supruga se starala o detetu i ona je bila sa detetom. Uglavnom, ja sam nekako tada zbog tog nekog naleta, neke nove pokretačke snage i energije, hteo još više da igram. Ja sam igrao najbolji tenis u životu, mislim. I osjećao sam se fenomenalno i nisam želeo kao sada da stajem. I onda sam žrtvovao to možda neko vreme koje sam u tim trenucima teo da provodim više sa detetom, ali sam, ovo je bila nekako jača želja i ne znam. I sad imao sam tu sreću, imam dan danas, da imam ogromnu podršku svoje supruge. Međutim, mi smo prolazili takođe kroz jednu fazu i u našem odnosu i u odnosu sa našom decom, gde smo i ona isto doživjela ogromnu transformaciju u životu. Prosto, kada postaneš roditelj, otključaš neke nove dimenzije sebe koje prosto, mislim, ti si sad postao otac pa ćeš da vidiš. Ne, ali prosto, već vidim, već osjećaš. Da. I onda, znaš, i onda je došao taj Roland Garros i onda sam sve to ostvario i onda sam, kada sam postao roditelj, zapravo shvatio da ima mnogo više toga u životu što ja prosto nisam, kako da kažem, čemu nisam posvetio dovoljno pažnje, delovima sebe koji su možda u nekoj vrsti mraka ostali. I zato što sam morao da razvijem toliku dozu discipline da bi dospeo do tog svetskog teniskog vrha iz ovakvih uslova koji su bili u potpunosti kontra svakoj nekoj, na svakom predviđanju možda da ću biti broj jedan. Kod tebe postoji još jedan faktor, vrlo važan, koji mnogi od nas kada proživljavaju te kritične trenutke u životu i život nikoga ne zaobiđe, svakome se to desi pre ili kasnije. Ti imaš još jedan užasno veliki faktor koji ne može rečima prosto da se opišemo koliko se mi trudili, a to je pritisak javnosti. Kako taj pritisak deluje na tebe? Probaj da mi opišeš taj pritisak, šta je to, koliko je to i na koji način se ti izborio sa njim. Pritisak, iskren da budem, više za mene u onoj meri u kojoj je postojao pre možda 5+ godina više ne postoji.
zapravo postoji pritisak, ali ne u onoj meri. Da. I ne utiče na mene onako kako je uticao ranije. Jer prosto sada imam mnogo više i vere i stabilnosti emotivne, vere u sebe, u svoje mogućnosti, u svoje kvalitete. Znam ko sam, šta sam, gde sam, znam šta je moguće. I na kraju krajeva, ukoliko, pošto postoji taj scenario, ne uspem u nečemu, da, što sam naumio, mnogo bolje podnosim sve to. Da li meditiraš? Da. Ne meditiram, nego tihujem, kako se kaže već. Ista stvar. Tihovanje, meditacija. U pravoslavlju postoji, ovaj, da, postoji taj termin trpljenje i tihovanje. Tihovanje, da. Mislim, isto je ovaj, u suštini. Da, praktikujem meditaciju već unazad skoro 10 godina. Meditacija je i pranje sudova. Da. Meditacija je gledanje u zvezde, meditacija je kupanje, meditacija je tuširanje. Meditacija je sve ono što čoveka dovede u to stanje uma da je potpuno prisutan. Da, to je ono što se naziva ritualnim. Dobro, mi smo malo, da kažemo, tradicionalisti, možda smo konzervativniji u tom pogledu, da kažemo, sve što dolazi, možda, da kažemo, neko znanje s polja što nije naše, onda se malo rezervisano prihvata i onda imaju možda nekako pogrešno tumačenje toga. Mislim, ja praktikujem meditaciju i onu meditaciju koja je predstavljena u mainstreamu, a to je ono, sedneš, dišeš, budeš svestan svog disanja, svestan tih misli, ne pokušavaš da ih stopiraš, već pokušavaš da se na neki način, da ih samo posmatraš sa strane, pokušavaš na taj način da se smiriš, da kontrolišeš, da znaš šta se događa u tebi. Prosto, kako bih sve to definisao, ta meditacija, taj unutrašnji rad na sebi. Recimo, jedan od mojih učitelja životnih mi je rekao, najveći rad koji ćeš imati u svojem postojanju, u svojem životu sada ovde, je rad na sebi. Ja to nisam razumeo šta to znači, do skora, do možda pre 2-3 godine. Nisam razumeo šta je on teo da kaže. I razumeš samo onda kada se zapravo posvetiš tome i kada imaš želju da obogatiš, kako ja kažem, svoj život time što postaješ jedno sa samim sobom. Jer mi koliko puta, ja mislim dan danas i ja i svako ko praktikuje tu meditaciju i kako god, ljudi smo, grešimo i ulazimo u situacije gde nemamo iskontrolisanu emociju, ne imamo iskontrolisanu reakciju, pobesnimo, opsujemo, razbijemo nešto i tako dalje. Meni se to dešava na terenu. Ja razbijem reket. Ja nisam u tom trenutku uopšte ponosan na to, zato što znam da ne šaljem dobru poruku omladini koja mene prati, jer mi kao sportisti uživamo veliku podršku i mnogo se omladine širom sveta ugleda na nas jer žele da postanu veliki uspešni sportisti kao mi. I ja sam svestan toga i trudim se da se u skladu sa tim i ponašam tako. I da moje reči, dela i da kažemo budu u skladu sa tim, u harmoniji sa tim. Međutim, nije to slučaj uvek. Ali prihvatam to kao, kako da kažem, neki stepen, neki kao stepenik u svom nekom razvoju, znaš. Da li u tom kontekstu, kada govorimo, se vratimo na kratko samo na tenis, u trenutku kad imaš veoma važan poen, kada je užasno velika napetost, kada je ogroman pritisak ili u pripremi pred neki veliki meč, uopšte u tim trenucima, da li postoji nešto čemu pribegavaš, što primenjuješ svesno i tendenciozno, da bi u tom trenutku dao svoj maksimum? Svesno disanje. Svesno disanje. Vrlo jednostavno. Svesno disanje je najprostiji oblik meditacije, a i najprostiji oblik prosto smirivanja sebe, svojih misli, emocija koje mogu da dovedu čovjeka do ludila. Da, ljudi podcenjuju vrlo često tehnike disanja. To je, evo, u mom slučaju, naravno, kao tenisera, ja sam deo individualnog sporta i onda ja nemam alternativu kada sam na terenu, ne mogu da tražim zamenu. I onda ja verujem izuzetno u pripremu. Disciplina je deo pripreme. Disciplina je jedna, da kažemo, karakteristika koja je izuzetno važna za svakoga, pogotovo sportiste. Ali priprema, da kažemo, kao jedna oblast obuhvata
mnogo stvari i zato ja nekako uvek sam bio privržen holističkom, celovitom pristupu životu i mojoj karijeri. To je jako bitno zato što, pogotovo kao individualni sportista, ja ako hoću da se takmičim na najvišem nivou i da stremim ka najvišim ciljevima, ja ne mogu da dozvolim da uđem u neku kompromitovanu situaciju gde ne mogu da izađem iz nje brzo. Znači, meni se u svakom meču desi da ja imam padove, iako to možda nije vidljivo za nekoga ko gleda. Svaki meč se desi, pred svaki meč da imam tremu. Naučiš kako da se nosiš sa tim i naučiš kako da, kako da kanališeš, ne da kontrolišeš. Mislim, teško je kontrolisati nešto, znaš, jer ja ne volim inače tu reč kontrola, jer je to kontrola zapravo iziskuje zavisnost, a zavisnost onda vodi ka nekoj robiji samog sebe i drugih i tako dalje. Obsesivnost. I obsesivnost, tako je. Da. Ja više nekako volim to da opišem kroz, kroz prizmu kanalisanja svojih emocija, svoje energije u pravcu koji želiš, a za to je potreban trening. Koliko god kao jedan sportista moraš da provedeš vremena na teniskom terenu, u ovom slučaju ili u teretani ili gde god, bavljenja fizičke spreme da se dovedeš u stanje da možeš da se takmičiš na određenom nivou, toliko po meni, ako ne i više, moraš da provedeš vremena radeći na sebi i na svojim prednostima i manama i pogotovo manama da bi izbegao momente u meču koji mogu da se desi i koji će se desiti, ali da te oni, ne da izbegneš te momente, nego da izbegneš da ostaneš zarobljen u tim momentima previše, da. Jer onda gubiš meč. Šta bi rekao da su tvoje najveće mane i na koji način se boriš protiv njih? Pa, ovo se zezam uvek sa prijateljima, moja jedna od većih mana je što kasnim stalno. šalu na stranu. Kao i svako, imam sumnje, imam negativne misli pred meč, kažem u svakodnevici svojoj, sa kojima se nosim na način na koji prvo ih prihvatim, da su one deo mene. Jer recimo u početku ja kažem ono, nisam razumeo šta to znači unutrašnji rad, kao što nisam ni razumeo kako to znači, mislim, zato što sam imao neka prva iskustva, da kažemo, sa nekim i ljudima i učiteljima iz tog domena života koji su mi govorili trebaš da naučiš kako da kontrolišeš misli, trebaš da naučiš kako da budeš stalno pozitivan, znači nema prostora za negativnošću i tako dalje, tako dalje. Mislim, ja sam shvatio vremenom da je to nemoguće. Prosto, nemoguće je biti pozitivan 100% vremena. I drugo što sam shvatio je da je ta negativna strana mene i te emocije koje mi se pojavljuju, da nisu neprijateljske i da nisu strane, da je to sad negde ušlo u mene pa kao ja sam, znaš, nego prosto to je deo mene. Ja moram na neki način kao sa egom, to se često spominje, ta kao borba sa egom u stvari, to je ono kao, ja više nekako sada težim ka tome, ono kao kako se sprijateljiti sa egom i kako ga na taj način savladati, a ne ući u borbu sa njim kao da je on neprijatelj, kao da je stran i onda na taj način prosto pokleknuti u toj borbi. Da. Razmišljajući, opet se vraćam na sam početak o veličini tvog imena, tvog brenda, a potom i tebe kao osobe. Ti živiš život u kojem nemaš pravo na grešku. Baš smo to supruga i ja komentarisali jutros kad sam mi pričao i spremao sam za intervju. I ona mi je rekla, čoveče, kako li izgleda život kad nemaš pravo na grešku? Pa mislim da je ključno pitanje, u stvari koje je odgovor na tvoje pitanje, prema kome ja nemam pravo, za koga ja nemam pravo prema da imam grešku. Prema ono, prema... E da. Pa to i jeste suština. Jer ja prema sebi... ja sebi dajem pravo da napravim grešku, kako ti objasnim. Da, i prihvatam taj deo sebe, faličan, taj deo neki koji je krh, koji je lomljiv, koji je slabašan, koji je nestabilan, koji je neozbiljan, koji je možda nezreo i tako dalje. Mislim, to... Da li imaš nekog u svojoj posebnoj blizini? Ali kako će neko drugi da prosto sagledava sve to i kako će neko da mene... vidi da uzme u obzir kako je njihova prizma, ja to ne mogu da utičem na to. Ranije jesam, iskreno. I danas isto, naravno, ne mogu da kažem da me ne dotakne kada me neko, ne znam, za nešto osudi, a ja
sam inače pravičan kroz život čovek i ovaj, trudim se da ostanem na tom Hristovom putu, što kaže, u istine pravde i ljubavi. I kada nešto nije tako, onda naravno da me dotakne, ali mnogo manjoj meri nego što je to bio slučaj ranije. Ne može da se isključi 100%, jer ja sam javna ličnost i izgradio sam zajedno sa ljudima koji su oko mene brend koji jeste opšte prihvaćen i uspešan u svetu sporta i šire, i prosto moram da budem odgovoran i svestan za svoje postupke, za svoje reči, za svoje dela. Da. I ako želim prosto sa tim brendom nešto da postignem, svrha koja je, nisam ti završio sa drugim delom one svrhe koje si pričao, jedna je bila da razvijam sebe, jel? A druga je bila da bude ta platforma, da se tenis koristi kao, što se trudim da ga koristim za platformu, da pošaljem prave poruke, pozitivne poruke, omladini pogotovo, da zastupam prave vrednosti i da širim svest o nekim stvarima za koje se ja osjećam jako strastveno. Kao, na primjer, naša fondacija, obrazovanje i tako dalje, zdrav život i ostalo. Da li postoje trenuci kada ti sebi daš oduška i u kakvim okolnostima se to dešava? Da li se nekad napio? Jesam. Gde se napiješ, ako ne sme niko da te... Mama će da mi gleda. Jesam, napio sam se bio dok sam pio. Alkohol. Kad je to bilo? A sad se napijam od ljubavi, od drugih stvari. Kad si poslednji put pio alkohol? Pa, kad sam poslednji put... Ima, godinama. Godinama ne pijem već alkohol bilo koji, ranije jesam povremeno. I onda, kao sportista koji retko pije alkohol, a to je opšte poznato, da prosto te jedna čaša bilo čega odmah ubaci u mašinu i onda ne znaš gde si. Tako da, eto, ako mogu tako nazvati, imao sam takve pijanstva puno. Da, o tome pričam, naš koliko ja vikenda imam, ono koji bih volao da se radije nisu desili. Da. Ali nema, vidi, i toga se ne stidim, jer je to nekako sastavni deo mog životnog putovanja i prosto ja nekako isto težim ka tome da budem u potrazi za, težio sam ranije da budem potrazi za ispunjavanjem nekog cilja, da kažemo sportskog, potrazi za onim. I sad sam prestao da tragam, a više da budem. Manje vremena provodim u budućnosti, a više u sadašnjosti. Jer kada kažeš ja tragam za nečim, da li to bila sreća, da li to bila, ne znam, ljubav, pripadnost, šta god je u pitanju, znači ti praktično sebe već nekako stalno sebe držiš u toj nekoj budućnosti, u neizvesnosti, da li će se to dogoditi, šta ja trebam da uradim da se to dogodi i tako dalje. Ja inače verujem, i to praktikujem gotovo svaki dan, u moć vizualizacije. Znači, verujem da i to mnogi sportisti su ranije govorili, nije to nešto sad da sam ja izmislio toplu vodu, mislim da to sportisti, uspešni, najuspešniji sportisti praktikuju. To je, zamisliš sebe kao što sam ja zamislio, ne znam, sa 7 godina da ću osvojiti jednog dana Wimbledonski trofej i pravi od nekih improvizovanih materijala kući taj Wimbledonski trofej, i to je izuzetno moćna stvar. Ali treba da bude uravnotežena sa tvojim postojanjem u sadašnjem trenutku. I onda ta potraga, kako kažem, u smislu mog duhovnog uzdizanja, u svakom smislu, i dalje postoji. Ali to je više razvoj, a manje potraga. Jer ja vidim, izvinim se samo da završim, da ne izgubim misao, osjećam da nemam za čim da više tragam, zato što sve ono što u stvari tražim imam u sebi. Da, ti si na sebe negde nabacio to breme nekog pomiritelja na ovim prostorima. I tu je onaj jedan lepi deo gde smo razgovarali sa tvojom ekipom, sam pričao isto o tome. To je da način na koji ti pokazuješ ljubav prema svojoj zemlji je jedan od najsvetlijih primjera kako bi jednaka javna ličnost trebalo da radi. Nije preterano, nije prstom u oko, sa pravom merom i pravim ukusom, ali s druge strane, recimo, vrlo svesno, na primjer, na Twitteru napišeš kada su Hrvati u finalu svetskog prvenstva u fudbalu, ajde, braćo, nabijamo svi vaterano za naše komšije i tako dalje. I to lično mislim da je jedan vrlo lep gest, jer znamo u kakvim vremenima živimo i u kojim okolnostima, ali to s druge strane donosi jedan veliki
ono, oni domino efekat o kojem smo govorili od javnosti. Koliko zapravo ti zaista to radiš tendenciozno, namerno, svesno, sa ciljem, znaš da ćeš da dobiješ takav odgovor, kao u nekakvom dugoročnom cilju da promeniš to mišljenje? Pa, lagao bih kad bih rekao da, nikad to ne radim smerno, u smislu, jer svestan sam kada se obraćam u javnosti preko socijalnih mreža da će to, mislim, logično je doći do mnogo ljudi preko socijalnih mreža, njihovih telefona, a naravno i medija. I onda će to da se proširi ako je neka priča koja prosto ima, ima neku osnovu da, bude veliki hit u, regionu. I primer koji si, naveo sa svetskog prvenstva u fudbalu prošle godine je jako dobar primer. Jer, tu, ali tu recimo, sam odreagovao iskreno i onako kako osjećam. Imao sam opomenu od ljudi koji su bili oko mene da to može da proizvede lavinu negativnih reakcija u javnosti. I onda sam svesno ipak pustio. Znači, baš postoji i jedno i drugo. Znači, postoji prirodno to osjećanje. Ja ne radim smerno stvari poput te. Niti, mislim, kako ti kažem, ne želim da izazovem negativne reakcije u javnosti. Zbog negativnih reakcija. Protiv mene. Zašto bi to uradio? Da. Mislim, ne želim, možete niti, ja se trudio uvijek budem apolitičan i van svih tih zbivanja koje imaju negativni kontekst i koje su sporne, nisam, trudio sam se uvijek da budem iznad toga. Da. I, i izvan toga, da se, da se bolje izrazim. I, međutim, kažem, osjećam nešto, želim to da uradim. Ako to nije sada previše osetljivo, kako da kažem, i delikatno, a to jeste bilo na granici, jer je to jako jedna delikatna tema zbog tenzija komšijskih i ratova koje imaju, koji su ostavili i dalje su sveže rane ratova i ja se trudim da ne učestvujem uopšte i trudio sam se da uvijek ne učestvujem, ali sa druge strane mi pričamo o tome kako smo veliki hrišćani, a nismo u stanju da oprostimo. To je prva stvar. Znači, ja ne govorim da sada ljudi koji su nekoga izgubili u ratu trebaju da zaborave. I niti ja želim da bilo šta njima govorim. Jer ja imam ljude oko mene koji su izgubili ljude svoje najbliže u ratu i to je strašna stvar. I to ne može da se zaboravi. Mislim, i to, ja prosto razumem te ljude, saosećam se sa njima, imam puno empatije i ono, prosto, to je to. Ali, moje pitanje je, da li ćemo da ostanemo zarobljeni u toj nekoj emociji i mržnje, neprihvatanja, ili ćemo da se izdignemo iznad toga i da nastavimo dalje u nekoj pozitivnijoj emociji, da kažemo, poštovanja i razumevanja. Ja osjećam da je to ispravno i da je to pravilno i ja ću tako da se ponašam. I sad, onaj ko ne želi to da prihvati, imam puno poštovanja jer svako ima pravo da se postavi kako želi, ali ja ću to tako da radim jer osjećam da je to ispravno i da jedino tako možemo da imamo neku budućnost koja nam stvara neku vrstu prihvatanja i mira. Dakle, u vezi sa time, kao jedna lepa tranzicija na pitanje fondacije i tvoje filantropije, je jedno tvoje iskustvo koje je dosta dirljivo i koje mi je ostalo ovako snažno urezano. A to je bio jedan tvoj susret sa jednom devojčicom od 2,5 godine otprilike, čini mi se, njenom majkom u hotelu Bristol pre nekoliko godina. Jeste, bilo je jedno jako dirljivo iskustvo i jako bolno za mene, a mislim, naravno, pre svega za njih. U tom jeku selidbe ljudi iz Sirije i okolnih zemalja koji su izgubili svoj dom i svoje živote u svojim zemljama, koji su se selili i tražili neko bolje sutra i neki dom, neku zemlju koja može da im pruži neke uslove normalne. Oni su prolazili kroz Srbiju i to, u tom jeku pre nekoliko godina sam ja kao UNICEF ambasador izrazio želju, između ostalog zajedno sa UNICEF-om, da posetim te ljude. I Hotel Bristol i grad Beograd i UNICEF su zajedno omogućili taj prostor kao jednu stanicu za te ljude gde mogu da dođu da se odmore, da se nahrane,
da se deca igraju malo i da se ljudi osveže i da nastave dalje. Cilj posete između ostalog bio da se predstavi ta priča na svetskom nivou onako kako jeste, realno, i da se širi svest o tome u stvari koliko ti ljudi teško žive i šta se zapravo događa sa njima i da ovo nije samo problem Srbije koja je usputna stanica njima, nego je to problem čitave Evrope i sveta. I ušao sam unutra i onda sam video da u jednom delu prostorije su bili odrasli ljudi, dakle roditelji, u drugom delu su bila deca. I između njih su bili prevodioci i ljudi koji su tu volontirali da ih dočekaju. Ja sam otišao, rukovao se i upoznao sa nekim od roditelja. Oni su imali, naravno, izuzetno, da kažemo, onako tužna lica i koja prosto su imala jednu veliku neizvesnost, da kažemo, u opisu i jedan strah. Jednu bespomoć. I onda sam otišao u taj deo gde su bila deca i krenuo sam se igram sa jednom devojčicom koja je imala tako između 2 i 3 godine. I ona je donosila tako neke igračke male, ja mislim da smo igrali sa Lego kockicama i onda je ona odlazila do neke vage pa je merila i tako. Prosto ušli smo u neku igru i ja sam prosto zaboravio na sve te okolnosti i situacije, šta se događa i tako dalje, nego prosto sam se potpuno posvetio tom detetu. Mnogo smo se lepo igrali i posle, ne znam, 10 minuta je neko došao i iza leđa i to je bila zapravo majka koja je pričala na njihovom jeziku sa njenom ćerkom. Ćerka je ustala, pogledala je onako i krenule su da je suze oči. I prišao je prevodioc i ja sam pitao šta se događa. On je rekao, pa oni sada moraju da idu. I ja sam ga pitao, a gde idu? I on mi ništa nije odgovorio. I u tom trenutku je bio, da kažem, jedan izliv emocija i prosto, ne znam, to je svaki put kad pomislim na to, to je onako izuzetno jedno bolno iskustvo, jedno emotivno iskustvo, jer sam pomislio samo kuda će oni ići, gde idu. Oni ne znaju gde idu, ne znaju da li imaju krov nad glavom, da će se ispuniti neka osnovna ljudska prava. Mislim, to je, takve situacije u životu prosto daju čoveku jednu perspektivu nekako ti dozvoljavaju da ceniš više stvari u životu koje imaš. I zahvalan sam što sam imao to iskustvo, jako sam zahvalan. I trudim se da i svoje decu vaspitavam na taj način i da sam živim, onako da kažem, u neku ruku skromno da i svesno da postoje velika većina zapravo stanovništva na ovoj planeti nema neke najosnovnije potrepštine. A mi se žalimo za neke stvari što nemamo internet u sobi i tako dalje. To nas dovodi do samog kraja ovog prilično dugog razgovora, a to je filantropija, tvoja fondacija, i način na koji si ti pristupio tome, koji je veoma lep i zdrav, ali je to takođe svojevrsna borba, jer opet treba privući ljude u tu fondaciju, treba da se obezbede sredstva, treba da se izbore razno razne bitke. Ali u kom trenutku si ti prepoznao prvi put da je pomoć drugima ono čemu ti treba da stremiš u svom životu pored tenisa? A, iskreno, od kad znam za sebe. Mislim, nekako to sam... A kad si prepoznao da je došao trenutak da sad to uradiš? Pa nekako početak je bio, kažem, odmah u kući, neke vrednosti i to neko saosećanje, empatija, svesnost o drugima, ali mislim i okolnosti u kojima sam ja odrastao su meni dozvolili u stvari da shvatim da i mojoj porodici da smo mi izuzetno velike sreće što smo uspeli da se ostvarimo, to jest da ja igram uspešan tenis i da zaradimo novac i da obezbedimo sebi neki komforan život i međutim 99%
ljudi sa kojima sam ja odrastao, da kažemo, nisu uspeli u toj meri. I mnogo njih je ostalo, da kažemo, zarobljeno u nekom vremenu koje, ovaj, nažalost, i dan danas njima ne pruža neke osnovne uslove. I mislim da je to nešto što je izazvalo i prosto na neki način izvuklo iz mene veliku odgovornost i da uđem u ulogu nekoga koji mora da vrati, koji mora da daje, koji mora da bude vesnik, kako ja kažem, pomoći drugima. I tako je nastala fondacija u 2007. godini. Međutim, 4 godine je fondacija funkcionisala po principu kogod pita, mi ćemo se potruditi da mu damo, da mu pomognemo. I međutim, onda smo shvatili da prosto ne možemo tako da nastavimo, jer ne može čovjek stvarno svakome da pomogne i da izađe u susret i prosto nema čovjek ni vremena ni energije za to. I onda smo se usredsredili više na prevenciju i na ulaganju u budućnost, a manje na saniranje, dakle na rehabilitaciju u okviru fondacije. To što mi lično i dalje pomažemo, naravno, na razno razne načine, ali u okviru fondacije postoji ta misija, to je predškolsko obrazovanje, to je rani razvoj deteta. Preko 50% u tom trenutku dece nije pohađalo predškolske ustanove ili bilo koje predškolske programe. I postojalo je jako malo svesti o ranom razvoju deteta, šta zapravo predstavlja jedan vrtić, jedna predškolska ustanova. Tu nije bilo samo financijsko pitanje, pitanje sredstava, nego i kulturološko pitanje. I moja porodica, ja i moja supruga pre svega, ja smo se predali tome, potpuno posvetili da formiramo, da kažemo, jednu strukturu, jednu jaku fondaciju koja je i dalje mlada, ali da imamo ljude dobre volje, dobrog srca pre svega, koji razumeju šta je filantropija, imaju saosećanja za druge, a i naravno koji su kompetentni u svom poslu, koji će svojim kolektivnim naporom doći do tog nekog krajnjeg cilja za nas, a to je da svako dete u Srbiji ima pristup nekoj predškolskoj ustanovi ili programu, i dalje idemo ka tome. Daleko smo i dalje od toga. Međutim, veliki je posao urađen. Preko 20.000 dece je obuhvaćeno programom u posljednjih 9 godina. Tako da, izuzetno sam zahvalan celom fondacijskom timu na tome. Tu svoju filozofiju si primenio također, što je vrlo impresivno, i na svoje komercijalne sponzore. Ja ne znam koliko ljudi znaju to, ali ti zapravo si mnoge velike globalne klijente odbio i vrlo pažljivo biraš sa kime ćeš da sarađuješ. To je istina. Pa tražim partnere koji su društveno odgovorni. Kad kažem partnere, zaista mislim tako, jer sponzorstvo je u stvari za mene, da kažemo, uvek bilo, a pogotovo sada u posljednje vreme, partnerstvo. Da. Jer ja kao i brend i kao čovek se poistovećujem sa vrednostima tog sponzora, to jest tog partnera, i oni sam. I prosto mora da postoji kompatibilnost, mora da postoji sinergija, i inače ne možemo funkcionisati. Kako ja kažem, ja sad imam svoje neke lične stavove, lične uverenja, lične poglede na svet, filozofiju i tako dalje, o kojima smo pričali, o filantropiji i raznim stvarima i tako dalje, zdravom načinu života i viđenja života, i onda ako se ta kompanija ne uklapa u to, onda ja ne želim da sarađujem. I da kažem, ta sredstva financijska su sekundarna u celoj toj jednačini, jer više nego ikada sada u posljednjih, vjerojatno, 5 godina mog vrhunca karijere, privlači mi puno pažnje i mnogo me ljudi prati, i prosto osjećam da poruke koje šaljem, ne samo direktno, nego indirektno, imaju veliki značaj za nečiji život i nečiju inspiraciju. Novače, hvala ti puno na vremenu, strpljenju, dobroj volji i iscrpnom razgovoru, i želim ti sve najbolje u budućnosti. Moj galebe! Da, sad ćeš to dobro. Hvala puno. Hvala tebi. Hvala ti. To je to, ljudi. Super.
Bravo, odlično. Maratonski, brate.